U poslednjih godina i po dana preko 2000 ljudi uhapšeno u Srbiji zbog šverca ljudi i pokazujemo da smo veoma ozbiljni i odgovorni kada je ovo pitanje na dnevnom redu. Što se tiče efikasne kontrole granice, interesuje da zajedno sa partnerima i našim komšijama pronađemo rešenje koje će omogućiti bolju i kvalitetniju kontrolu naših državnih granica.